pričao mi jedan prijatelj koji se počeo bavi politikom. Mm. A kaže, sve droge koje smo uzimali u životu, to je ništa. Kaže, kad se ti popneš na binu i govoriš pred 10.000 ljudi, kaže, ti si sutra, ovako, samo te drajeva nešto. Dobro, je li ti iko skontao što ste i pričao tamo? To nije ni važno. Ne, nije, sve prestaje, ali stvarno nije važno. Znaš, on je mogao pričati tamo šta god i on se sad suočava sa tim. Mm. To više nije pitanje. Ono, prosipo, znaš, on neku svoju pamet sebe izložio, iznio se pred ljude, za šta? To više nije pitanje šta je rekao, nego kako je rekao. E, znaš. Dolazimo, da. Pa je, sad to ulazimo u područje književnosti. Jeba, znaš, da li je pitanje ono o čemu pričamo ili kako pričamo? Ja se bojim da je kako pričamo uvijek situacija, jel?